meters below the surface on the bottom of the harbour. To samo zamisliš koliko tu ima biznisa koji donose toliko para da ti toliko možda imaš tih prihoda. Ovo sam sad snimio Biljaninu u pičku materinu. Snimam ja Biljana u pičku materinu. A ja sad ponovio 5 puta da je Biljana rekla u pičku materinu. Šta je rekao u pičku materinu? Ma ne, ona je rekla u pičku materinu, a ja onda ponovio 5 puta da je rekla u pičku materinu i sve sam to snimio. Kako sam rekao par puta u pičku materinu. To radi, ja?